Čini mi se da je nekad veoma teško muzičarima koji su sa lokalne scene da se ohrabre i ponude svoju muziku za festival. Rano Nebo su bili dovoljno hrabri, a i dovoljno dobri i nadam se da će i vama tako izgledati. Thank you.
pesmu, a i sledeću ćete čuti isto Marijinu pesmu. Thank you.
da ono vratiti se prvo dešava. Thank you.
Tako je slobodno priča, ne čuje se to. Oh.
Thank you.